Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo džem od smokava. Ovde sam pripremila 2 kg i 20 g, tačno toliko sam izmerila, smokava koje su zrele. Birajte da budu zrele, ali naravno ne i prezrele. Potrebno je da ih ovako oljuštite. Možete ih seći na pola, pa ubacivati u lonac u kojem ćete i kuvati džem. Dodat ćemo šećer. Šećera dodajte po ukusu. Ja dodajem otprilike 200 g šećera i dodat ću sok od jednog limuna. Ovaj limun sam prethodno oprala. Cedit ću sok. Dodat ću i 2 kesice vanilin šećera. Promešat ćemo, a zatim staviti da se kuva, a možete i sada odmah da sameljete ovo sve u blenderu, secku ili još najlakše štapnim mikserom. Evo vidite kako je izgleda. Sada ćemo da dodamo i limun, odnosno ovu koricu, da se kuva zajedno sa ovim džemom. Tegle je potrebno da operemo vrućom vodom. Obrišemo ih da budu potpuno suve, koje ćemo da uključimo pa otprilike na nekih 60-70 stepeni i da ih zagrejemo prije nego što budemo stavili džem da budu tople, a na taj način ćemo ih i malo sterilisati. Potrebno je da povremeno promešate. I evo kao što vidite, džem se lepo ukuvao kada ovako povučete, a ostaju linije. Ja nisam vadila koštice, ukoliko vam one smetaju, možete ih vaditi uz pomoć cediljke za čaj. Sada ću da izvadim ovaj limun. A još jedan način da proverite da li je džem gotov, jeste da uzmete tanjirić, stavite malo džema, ostavite minut 2 da se ohladi, zatim uzeti ovako kašikom i ukoliko džem ostane ovako, znači da je dovoljno skuvan, a i možete ga probati. Odličan je. Tegle su vruće i sipamo džem. Kada smo napunili teglu, obavezno ćemo da obrišemo ovo, jer želimo da bude ovde prljavo. Sada ćemo da poklopimo čistim poklopcem. Dobro da zatvorimo, ovo je još uvek vruće, i da okrenemo naopako pa ušuškamo u ćebence i ostavimo da se tako ohladi. Ukoliko niste sigurni da će da uhvati vakum na ovaj način, možete pasterizovati još dodatno u redni na 90 stepeni, nekih 30 minuta, 20 će biti sasvim dovoljno. Nakon toga odložite na neko hladno i tamno mesto i uživajte u džemu.